U kakvim ste odnosima sa vašim kumom? Pa ja u političkom smislu, ako mislite na Dragana Đilasa, što se tiče naših odnosa ličnih, oni su privatna stvar i oni nisu predmet ni na koji način i ne treba da budu. Mi svakako nismo radikali i svakako nećemo da pišemo zato, knjige. Zato kažem, znači opet imamo dva kuma u opoziciji kod 90-ih. To ću da kažem, mi sigurno nećemo da pišemo knjige jedno o drugom. Mm. U tom smislu to je. A što se tiče političkog smisla, ne postoji komunikacija niti saradnja. On ima stranku svoju i on ima politiku koju vodi. U nekim stvarima se slažemo, u mnogim stvarima se ne slažemo, ali ni na koji način nismo konkurencija jednom drugom. Da li se slažete u onom stavu Dragana Đilasa koji kaže uvek sam bio za jedinstvo opozicije, uvek sam bio za jedinstvo opozicije i kada sam izlazio na beogradske izbore i kada sam pozivao na bojkot? Pa on, i sada... on jeste bio, on je, ja sam svedok toga da je i tada i kad su bili bio to i on. To je on iskren. Da li je on pravu kada i sada kaže i sada nam je potreban jedinstveni nastup opozicije? Potreban nam je jedinstveni nastup opozicije sa opozicijom, kažem ja. Mm-hmm. Sa onim koji su opozicija, oni koji nisu opozicija, ne možda da budem jedinstven sa njima. On bi trebao tako da bude neki predsjednik Saveza, a vi selektor. Pa ne, on ima, da se mi razumemo, ja smatram, ja vam opet kažem, i on, i Vuk Jeremić, i Boško Obradović, i Zoran Lutovac, i ne znam ko još, smatraju da se do promjene može doći izborima. To je legalno, legitimno i verovatno normalno. Ja smatram da se do smene ove vlasti ne može doći izborima. I to je ogromna razlika između mene i svih njih. Kad kažem, ja nisam sam u ovome, ja razgovaram, ima mnogo ljudi koji tako misle o Srbiji i ja smatram da su legitimna oba načina i ovaj koji oni zastupaju i ovaj koji zastupam ja. Ne govorim uopšte da je ovaj način moj bolji, ispravniji ili tako dalje, ali ja ne vidim da ovo može da donese rezultat. Oni možda to vide. Ja smatram da su u zabludi. I da oni negde time što, evo kažem, što mi sada raspravljamo o izborima koji još nisu ni raspisani, ne znam ni da li će biti ove godine ili do godine, o uslovima, a vrlo brzo smo zaboravili 6 mjeseci. Šta vi, evo...